Dene, čestitke, dva gola, pobjeda, impresije. Jako sam srećan što sam postigao dva gola i zato što smo pobedili utakmicu. Drago mi je što je došlo ovoliko navijača i što smo odigrali jednu mušku pred utakmicu pred njima. Također mora da pohvalim ekipu Jordana koja je pružila stvarno sjajan otpor i mi idemo dalje. Spremamo se za Bugarsku koja je najveći primarni cilj. Nije te demoralisao promašaj odmah posle toga dva gola? Iskreno, okrenuo sam se odmah ka sudi i jako sam bio srećan što je postigao offside, što je podigao ruku jer je bio offside, ali takve situacije mora da rešim. Čak ni onaj prekid vas nije zbunio, posle prekida ste postigli pobjedonosni gol. Nije, brzo smo se skupili, dogovorili se šta ćemo da radimo u tih zadnjih par minuta i hvala Bogu pobjedili. Tebi velika odgovornost da zameniš ova prva tri špica koja su povređena i krenulo je dobro. Odgovornost jeste, pritisak nije, ali šta je tu je. Naši najbolji napadači nisu tu, Jovanović i ja smo tu da ih odmenimo kako god to moguće i daćemo sve od sebe.